Izvolite. Poštovane dame i gospodo, predlažemo da se na prvoj sednici prvog redovnog zasedanja u ovoj 2016. godini raspravlja i o jednom tekstu koji smo mi uputili u skupštinsku proceduru, a kojim predlažemo narodnim poslanicama i narodnim poslanicima da se osudi genocid nad Jermenima koji je učinjen pre 100 godina, poštovana gospodo. Mi smatramo da je osuda genocida naša dužnost i ljudski i politički. Kada se negde desi genocid, poštovana gospodo, što je jedan od najtežih zločina, onda ja mislim da nema čoveka koji bi trebalo da ostane imun na to što se dogodilo. Naša je ljudska dužnost da reagujemo na zločin. Naša je politička obaveza, ja mislim takođe ovde, da se reaguje na sve političke poruke, na sve političke ideologije koje unutar sebe sadrže bilo kakav uput na mogući zločin. Zato nam se činilo da ovu rezoluciju treba da uvrstimo u dnevni red ove sednice Narodne skupštine i da svi zajednički ovde osudimo jedan genocid od pre 100 godina. Poštovana gospodo, po mom sudu, to je naša obaveza koja proističe iz bolnih iskustava i našeg naroda u istoriji. Ali to je obaveza koja proističe, ja mislim, iz bolnih iskustava drugih naroda koji sa nama žive na istoj teritoriji ovde na Balkanu. Naša istorija prožeta je često nerazumevanjima. Naši odnosi prožeti su često teškim konfliktima, prožeti su zločinima i kada imamo ustanovljenu situaciju da je na nekom mestu učinjen genocid prema jednom narodu, onda i na osnovu toga šta je sve iskustvo našeg naroda i naroda sa kojima živimo zajednički na ovoj teritoriji, na Balkanskom poluostrvu, ja smatram svojom dužnošću. I to sam nameravao da podelim sa vama, da reagujemo na neku situaciju koja podrazumeva da su neki pojedinci koji su se osjećali delom jednog naroda bili izloženi teškom zločinu koji se naziva genocid. Još jednom apelujem na sve narodne poslanice i narodne poslanike da shodno vremenu u kojem živimo, početku 21. veka, reagujemo na teška narušavanja nekih civilizacijskih vrednosti koje smo ostvarili, pa i sa zakašnjenjem 100 godina ako se desi, i tada je, ja mislim, primereno da se to uradi. Hvala vam. Hvala. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.